Kao što vidite, ogromna je gužva ispred Stranke slobode i pravde. Mi smo zaista prezadovoljni ovakvim odzivom Kragujevčana i ovo je samo pokazatelj da su Kragujevčani praktično za promene. Nadamo se da će pobednička lista Marinika Tepić i Jedinstvo za pobedu Srbije doneti dobar rezultat, odnosno pobednički rezultat u gradu Kragujevcu. Imali smo malih problema na početku, praktično sabotaža od gradske vlasti, nisu poslali uverivača na vreme i dobili smo samo jednog. Iz tih razloga se izvinjavamo svim dragim Kragujevčanima koji u, da kažem, velikom redu čekaju da potpišu našu listu.